slavu, jer slava je danas svi u nas ovde prisutnih i oni koji nisu ovde prisutni, ali iz opravdanih razloga nisu kod Svetog i njima je slava i njima čestitam. Da se zahvalim služašim sveštenicima, prvenstveno našem proti Lučanskom koji je eto, našao vremena, hvala i ljubavi da podseti ovaj hram, ali posebna je radost našeg bratstva ovde Svetog hrama, što evo, po milosti Božijoj i po blagoslovu Svete crkve i našeg episkopa, danas prvu liturgiju je oslužio đako naš Aleksandar, evo ovaj ovde prisutan, koji će služiti ovde našem Svetom hramu, da mu bude na zdravlje i spasenje duše njegove, prvenstveno njegove porodice i naše Svete crkve, a da služi ovde časno, svesrdno, jer Bog će nagraditi svim dobrima pravu, iskrenu ljubav i žrtvu i služenje Svetoj crkvi, naravno i našim parohijanima. Da se zahvalim, evo, došli su dani da ispratimo i našeg oca đakona na njegovu parohiju gde će služiti Gospodu i Svetoj crkvi i njemu i njegovoj porodici, Gospod Bog da da snage, da istraju svemu dobrom što mu predstoji. Naravno, evo danas je i radost, naš prota je danas služio ovde u Svetom hramu i sasluživao uz sasluženje i dva svoja sina. To je isto velika radost da sve nas koji znamo i osjećamo šta znači služiti Svetom oltaru i Svetoj crkvi, šta znači prinositi žrtvu, a žrtve nisu samo u Svetom hramu i na Svetoj liturgiji, naravno to je i najveća, ali i one hodeći po svetu, kazao jedan prota, i sunce hode, ali se nigde ne ukalja. Tako i njima neka Gospod Bog podari da služe Svetoj crkvi u svemu dobrom. Hvala našim domaćinima i hvala svima vama koji ste danas ovde prisutni. Ja sam sveštenik 36. godina i uvek sam govorio da su svi oni svečari i svi oni koji danas dolaze, naravno posebno domaćin, ali i svi mi koji učestvujemo, pa i sa kakvom malom žrtvom. Ja često pominjem jedan slučaj iz žitija svetih svetog oca našeg Nikolaja, putujući prema manastiru Studenici, išao je u kočijama tadašnjim ili pijakeru, kako se to kaže. Naiđe pored jedne starice i kaže kočijašu da stane, da i nju poveze, ali on ja se zahvali i reče, ne sveti oče, ja sam sirota i nosim žrtvu svecu sa ovim pešačenjem. Kaže i on ustade iz kočija i on produži prema manastiru Studenici pešeći da se pokloni svetom Simeonu i svetoj Ani. Pa i vi svaki koji ste došli, pomolite se za život i zdravlje vaših porodica. Neka vam Gospod Bog podari i života i zdravlja i napretka u vašim porodicama, a svima nama u zajedničkim molitvama Gospodi Sveti Arhangel Gavrilo blagovesnik da uvek blagovesti vesti ljubavi, dobrote i praštanja u ovom životu. Nemojmo osuđivati da ne budemo osuđeni. Oprostimo da bi nam bilo oprošteno. Hvala vam još jedan put. Ja vas i molim sada kao, da kažem, stari sveštenik po godinama, ali ni po čemu drugom, najmlađi u svemu, kada budemo sedali za trpezu ljubavi, molim vas i molim vas da nađemo prvenstveno mesto za goste naše koji su došli iz okoline. Kao što oni nama ukažu poštovanje kada dođemo u Lučane, u Goračiće, u Kotražu, u Kaonu, u okolne parohije, tako i mi ovde moramo biti dobri domaćini. Naravno, sveštenik Radova nikada nije seo u prvu trpezu od kad je sveštenik. Pa sa mnom zajedno sačekajte tu drugu trpezu ako ne bude bilo za sve mesta. Budite u ljubavi i u strpljenju, a poslušnost je, kažu čak, poslušanje veće od molitve. Pa vas molim da tako i poslušate. Sad ćete ovde lepo prići, da se